Mandiću, dobro jutro. Dobro jutro. Ja ću još jednom da vratim vreme od 1. novembra pa do danas. Vi ste uradili mnogo za Pirot i ovaj narod ovde. Svako komentariše na svoj način, ali to su naše navike. 6 miliona je poklonjeno Pirotu od strane Tigar Tajersa i Deneze. Vremenski uslov, još mnogo toga vas je pratilo. Ja bih ispravio, Deneza, Tigar Tajers jeste praktično investitor, a Deneza, M i Term Inženjering su izvodili ovo zajedno sa svojim našim ovim kooperantima, tako da potrudili smo se u nevreme kad nije građevinska sezona da ovo uradimo, imali smo zahtev, niko ovo ne bi ni prihvatio, mi smo to uzeli, završili smo da se odužimo pre svega Pirotu, da se odužimo Mišelinu i Tigru, tako da u principu ne možda kažemo, znači, urađeno je fino, dobili smo jednu lepu raskrsnicu, to će već sad vreme da pokaže ovde, ovo će biti svakako bezbednije. Da li je to sad sve sjajno estetski, verovatno i da nije, ima tu problema, nešto će još malo da se možda i popravlja, ali u principu... Ako se zna u kojem vremenu se radilo. Tako, ali ipak zna se u koje se vreme radilo, to je praktično na nivou održivosti i na nivou nekih tehničkih uslova i mogućnosti koje dopuštaju praktično tehnički uslovi i tehničke mogućnosti. Nedelja je negde oko 9:30, kada bi trebalo da sve ovde bude završeno, vidim, postavljate ove... Pa da, danas je vikend, mi polako sad postavljamo ovu saobraćajnu signalizaciju, nadamo se da ćemo danas u toku dana pustimo saobraćaj, ako ne, bit će to sutra ujutru, tako, ali nadamo se da će danas u toku dana da pustimo saobraćaj. Polako sakupljate sve svoje? Tako je, tako, polako skupljamo, čistimo, eto, montiramo još ovu stalnu saobraćajnu signalizaciju, to je... Dakle, da ponovimo, Tigar Tajers, Deneze, Termo Inženjering. Tako. Je li tako? Tako je. E sad samo da definišemo šta je ovde urađeno. Znači, zamenjeni su sve vodovodne cevi na nivou zahvata. Pre svega, ovde nije bilo stvar o nekoj ozbiljnijoj rekonstrukciji, nego postavljanju pre svega saobraćajne signalizacije, svetlosne saobraćajne signalizacije, to je semafor. Postavljanjem semafora poboljšana je naravno bezbednost na raskrsnici. Nivo usluge raskrsnice je poboljšan proširivanjem radijusa za desna skretanja odavde sa leve strane, tako da su radijusi komotniji sad. Tako time je poboljšan nivo usluge raskrsnice, a bezbednost naravno svetlosnom signalizacijom. To je ono što je bilo bitno. Naravno, uslovi komunalnih preduzeća su zahtevali da sve što se radi novo na kolovozu gde postoji njihova imovina, pre svega vodovodno, mislim na preduzeće Vodovod, tražilo je da se zamene vodovodne cevi, to je bio uslov pre svega za projektovanje. I projektant i sami tim investitor je to uveo ovde u neku tehničku dokumentaciju koja je nama ustopljena. Tako da smo mi zamenili sve vodovodne cevi, uradili nove šahtove. Od instalacija povezali smo naravno semafore i kolovoz u zoni raskrsnice smo sastrugali i uradili novi. Sad ovo ispusti, šta je ovo, ljudi to komentariš? To je parking putničkih automobila, podužni parking u četiri niše. To je parking putničkih automobila. Tamo je ostavljeno za kontejnere, ili tako? Tako, ono je tamo nišlo za kontejnere. Zabranjeno je parkiranje u celoj zoni raskrsnice od Ive Andrića, praktično odavde, dakle gde mi stojimo, pa do Ive Andrića, nema parkiranja. Tako da, pre svega, parkiranje je zabranjeno da bi raskrsnica bila preglednija, da ne bi uticalo na preglednost. Vi završavate ove saobraćajne znake, ima tu još negde pomalo šuta. Jeste, to sad još malo da pokupimo, počistimo. Šta ne stignemo danas, bitno je da je kolovoz ok, šta ne stignemo danas, sutra ćemo ivično još malo pokupiti šta je ostalo, koja gomilica, to je to. Da li to znači da bi možda posle 12.1 raskrsnica... Može da se desi, da, vrlo verovatno. Da se koriste saobraćaj. Tako je, vrlo verovatno. Mandiću, hvala ti lepo za saradnju. Hvala lepo još jednom i Tajersu. Hvala i Termo Inženjeringu i Denezi i svima vama koji ste se borili ovde. Tako je, svako dobro, pozdrav vas, prijatelj.